Dobar vam dan. Vi ste na kanalu vašem omiljenom, a to je kanal Bakina kuhinja. E, idemo sad nešto napraviti što nismo dosta dugo pravili. A to su pogače. Znači, napravit ćemo jednu lepu pogaču, malo veću. Pa, ako vam zatreba ovaka pogača, evo jednog lepog recepta, odnosno lepe jedne pogače. Za ovaj recept bit će vam potrebno oko 500 ml, 450 sam ja stavila mlijeka, zatim jedno celo jaje, i malo ulja, jedna kašica šećera, 20 g kvasca i malo soli. Znači, testo je malo mekše, ne mnogo tvrdo. I pratite me sad šta ću sve raditi. Znači, izdvojit ćemo najprije 4 kuglice, otprilike jednake. Ako ništa drugo, izmerit ćemo ih na vagicu.
sam, dragi moji. Evo nas je pogače. Toliko se razlistala da kad si mi je pokidala, ona se samo prosto raspala. A nisam koristila neki, ne znam šta, baš sam je supo cepila, tako reći, da bi vam eto dokazala da je zaista fantastična. Ja i deka ćemo je sad zbrisati, pogledajte kako je lepa. Jako, jako dobra. Napravite tako kao što sam prikazala. E sad ima jedan deo... Tešto je... Nemam da vam objasnim kako je tešto lepo. Fantastično. Jedan deo vam nisam prikazala, ono što ide preko loptica. Četiri male loptice. Četiri male loptice se razviju kao tanjer. Premažu se s onim margarinom. Zadnja se ne maže. Presječite na četiri dela. I svaki trougao presječite malo u sredini. I onaj ugao, ćoškić, provučete kroz njega. Posle ste vidjeli kako stavljam, onaj širi deo ide u sredinu, a vrhovi idu sa strane. Fantastično je, ali sam je razbucala kao... Ali je zaista jako lepa, ne znamo dakle da je počnem. Ako vam se dopadne recept, napravite, pošaljite neki lajkić, družite se sa nama i sutra, prijavite se i napišite neki komentar. Neka nas sve Bog čuva, Bože, tebi se molim, samo nas sačuvaj od teške bolesti. Samo se toga plašim. Ostalo. Ostalo moramo sami. Ljubim vas, vaša bajka. Čuvajte mi se i budite mi zdravi. Hvala vam što ste me pratili. Fantastična je. Baš je fantastična, verite mi. U sredinu ovdje, u ove loptice, možete napuniti sa sirom. Ako želite, ja sam planirala i otišla mi otpameti. Da. A planirala sam napuniti malo i sa sirom. Znači, možete je napuniti sa sirom, sir izdrobite i jedno jaje, pa to izmrvite i napunite sa puno jednom kašikom sira. Ljubim vas, vaša majka. A čujemo se ujutro. Ma vrhunska. Verite mi. Verite.